kada dođem na ovu divnu pijacu, moram da posetim i prave proizvođače. Evo, upravo sam na takvoj tezgi i meni je srce puno. Dobar dan, moje poštovanje. Kada sam prolazila, videla sam iz Borče. Nisam danas na pijaci u Borči, danas sam na Banovom Brdu. Odakle ste vi? Pretpostavljam iz Borče. Ja sam iz Borče. Imali smo ranije tezgu moja majka i moje bake na Palilulskoj pijaci, ali silom prilika pijaca se raspala tamo, napravljena je nova, ja sam došla ovde i konkurisala za tezgu, išla na licitaciju i eto, došla sam na Banovo Brdo gde nisam mislila da ću ikad biti, ali je, računala sam, imam dobar prevoz kad se vraćam kući. E sada, kako je izgledala tad u tom periodu pijaca na Paliluli? Da li je bila lepa i da li ste posetili ovu sada novu otvorenu pijacu, multifunkcionalnu, kako oni kažu? Pa, pijaca je bila stara, ali imala je neki onaj stari duh pijace. Svi smo se znali, meni je bilo lepo, bile su mušterije, pazarili su mladi ljudi koji su bili deca, koji su pazarili kod moje bake i majke, posle su pazarili kod mene i njihova deca. I sve se to prenosilo s kolena na koleno kao i vaša tezga, ali tako? I onda kada je počelo kao radit će se nova pijaca, mi to ne možemo sebi da priuštimo, mi nemamo robu za svaki dan da dolazimo na pijacu i došli smo ovde. Pijace su se sada promenile. Da li je bilo teško da dođete ovde na jedno mesto gde vas apsolutno niko ne zna? Pretpostavljam da je najvažnije poverenje kada imate, pa je bilo teško, pretpostavljam i da steknu poverenje u vas? Pa normalno, bilo mi je jako teško kada sam došla, osjećala sam se kao uljez koji je došao na neku tuđu teritoriju, ne znate nikoga. Ne imate mušterije, pa odjednom vidite da dolaze neke mušterije sa vaše pijace, pa vam dovode njihove majke, komšinice. Pa tu kreće opet, pa izvinite, odakle ja vas znam, neko me pita. Ja kažem, pa ja sam došla, pa ti si ona kod koje sam ja pazario. I tako, bilo je slučajeva, ej, ovakve veze cvekle smo mi kupovali na Palilskom, pa to ste kod mene uzimali, i tako. Da li vam je srce puno kada to čujete? Evo, meni jeste, evo, pogledajte. Jednostavno, bilo mi je nekako lakše. To mi je bio neki vetar u leđa, mada nema, pijace već malo po malo propadaju. A zbog čega je to tako? Pa imamo hipermarkete u kojima imamo uvek akcije. Ko nema para, on gleda gde mu je jeftinije, što je sasvim normalno. Ja moram da kažem da nekad ne trebamo da gledamo ni na tu cenu, nego trebamo da brinemo o proizvodima, da to bude sveže. Ja uvek kažem u emisiji da jedino pijace mogu da vam garantuju to da proizvod od pravih poljoprivrednih proizvođača, u ovom slučaju od vas, da naše trpeze stigne za manje od 24 sata. Ovde se ljudi sami poslužuju, ovde ljudi sami plaćaju, to u hipermarketima ne možete. Pa dobro, sada sam se već naučila, ljudi su me upoznali, ovo je sad treća godina, jednostavno već nisam stranac, sada već znaju i pitaju me kad dolaziš i tako da... Samo subotom dolazite? Ne, dolazim subota, nedelje i ponekad preko nedelje. Sad su krenule ove ekstremne vrućine, bilo sam dok je bilo graška, pa sam morala da dolazim, jer imate robu koju ne možete da vi donosite na pijacu i plasirate kad vi hoćete, nego kada je ona dospela. E, onda sam dolazila i preko nedelje. Sad je bilo ekstremno vruća i vadili smo luka u sredu, recimo nisam mogla da spremam. Beli luk je morao da se izvadi iz njive. Nije ovaj... Ali je teška proizvodnja? Pa jeste, teška je. Moji roditelji su jako puno radili, ali ponekad su mogli sebi da priušte da plate radnike koji bi im pomogli kada se nešto kopa, vadi, sprema i to. Sada više radnika nema. Nekada je u mom selu... Nema radne snage, zbog čega? Nema, zato što su... Evo, bilo je 400 radnika kad sam ja bila dete. Mogli ste da birate koga ćete, ko je vredan, da vas zovete. A sada ne. Može vam neko da pomogne od familije i prijatelja i to ne za novac, nego za... Dobar dan. Izvinjavam se.
On je već sam upakovao sebi. Gledala sam ga ja, on je upakovao sebi u svoj ceger. Puno mi je srce kada ljudi dolaze u ceger. Da, onda ovaj... Sada nemate koga. Da platite, recimo, pomogne mi neko od familije, moje dete koje, hvala Bogu, neće biti seljak, nadam se. Da vam kažem. To kažete to. Ja uvek kažem poljoprivredni proizvođači. Nekako mi je puno srce. Da vam kažem. Je li teško biti poljoprivredni proizvođač u Srbiji pogotovo? Pa da vam kažem, moji roditelji su bili poljoprivrednici, nisu imali drugi prihod, živeli su od poljoprivrede. Bavili su se, što bi rekli, sa voštarenjem, imali su i stoke, i žitarica, i bašta. I pijaca je bilo, išlo se do 12 sati. Jedan, pa posle je bilo i duže. Mogli su da rade i da zarade. A sada sve se radi na silu. Više niko neće da radi. Da li je teško u njivi? To je ipak fabrika pod otvorenim nebom. Ujutru imate komarce, posle imate vrućinu, pa onda u popodne je tako isto, komarci, jednostavno težak je seoski život. Mene mnogi pitaju na pijaci kad dođem tamo da pomognem, ja kažem, znate kako, ja mogu od 5 ujutru do 10 časova ujutru također. Pa i sada ne možemo da radimo ceo dan, da se ne lažemo, ne može da se izdrži, da je lako raditi nije. Na ovim temperaturama, pa nije lako sedeti ni u kući. Mislim, evo, dođu ovde na pijacu mušterije pa kažu vi nas derete, vi ste skupi. Ja kažem, jel kako je vama? Pa kaže, jo, vrućina, ne može da se živi. Rekao, kako je nama? To je to. Da li brine neko o vama? Da li imate mušterije koje stvarno dođu, ne pitaju za cenu, apsolutno ih ne zanima? Ne, da vam kažem, imate finih ljudi. Pa, iskreno rečeno, pa koji svuda? Imate ljudi koji su fini, prave mušterije, sa njima nikad nemate problema. Pa čak evo, ima može i na Veresiju. Znači ima i toga na pijaci? Pa da vam kažem, kako nema? Pa evo desi se, žene kupe nešto, nisu planirale potroši. Ja kažem, nema problema, vidimo se u subotu. I gotovo. Pa da vam kažem... Divno, sve to vaše, pa zbog toga i tako. Ovo je sve moje, bavimo se sa poljoprivredom, imamo mi i druge proizvode koje ću tek dospeti. Jedva čekamo, šta sada imamo na pijaci, šta je aktuelno? Pretpostavljam boranija, to je broj jedan. Sad ide boranija, luk i ovo malo zelenije. Sad je vrućina, vidjet ćemo šta će ići. Posle sledeće trebao bi pasulj kruna da nam stigne za sledeću nedelju. Da li je teška proizvodnja pasulja? Ja sam čula da je pasulj najteže. Evo sada da vam kažem, pa mi pasulj posijemo, pokopa se dva puta i bereš ga. Jedino je teško to što ga berete dok je mlad i vruće. Pa ove majka mi sve krva, one to ljuskaju i čiste, jer ja ovde ne mogu da to stignem, ali pa nije nešto to ni teško, posle kada je zreo, onda je problem što ga donosimo, jer imamo više tura, pa više prikolica kući, dok to posle se veje, čisti i tako, ali obezvređeno je, naš pasulj više nije na ceni. Taj mladi nekako. A kažu da je makedonski najbolji. Pa ne znam, naš pasulj je ukusan. Ali nije kloniran, što bi rekli. Vi vidite ovaj uvozni, on je svaki isti, kod nas nije. Svaki isti, kod nas nije. Isto. Kod nas nije. Mi imamo ove sorte pasulja naše domaće koje sejemo, ali ovaj on je lep i ukusan. Poruka emisije je da kupujemo domaće, pa ću ja za kraj reći da stvarno dođemo na pijacu da kupujemo domaće proizvode, ali nikako da dođemo na pijacu i da tražimo ove kese od vas, nego je lepo u ruku cegere, vidite korpe, divne žene nose korpe, to je lakše. Neko i neće, imate mušterije koje stvarno neće kese, ali imate mušterije koje će da uzme jedan luk, jednu kesu, jednu šargarepicu, bilo šta i šest kesa će da traže, da vam kažem. I te kese mi ne dobijamo džabe, mi nikom ne prodajemo kese. Naravno, ali ne samo to, ne samo što vas te kese koštaju, nego koštaju i nas i našu decu, zagađujemo prirodu. I sve, pa evo, kad une jedan vetar, svud lete kese, dovoljno je, a gde će te kese završiti? Razumete me, to mi je najvažnije. Sve mi je jasno. Ja moram za kraj emisije da vam se zahvalim što ste izdvojili vreme za nas, za našu emisiju, da naravno poželim srećan rad ovde na pijaci, ali srećan rad i na njivi. Hvala vam puno još jednom. Hvala i vama. Thank you.
Dobar dan, dragi naši, dobrodošli u naš zdrav studio. Milijana, dobar dan, nadam se da si se divno provela na gradskim pijacama danas sa nama, naravno, a i prethodnih dana. Naravno, uživala sam na gradskim pijacama. Ti uvijek kažeš da su gradske pijace ne samo mjesto dobre kupovine, nego mjesto dobre zabave. Malo više sada uživamo na gradskim pijacama, ima više ljudi, više druženja, sinulo je sunce i samim tim možemo provesti više vremena na gradskoj pijaci. Ja se uvijek trudim da izaberem što više toga. Volim da kupujem trešnje, volim da kupujem jagode i višnje. To je sada taj period. Kupila si jednom višnje, ja nisam mogla da nismo stigli do kuće, ja sam pojela sigurno pola. Pola. Ja sam nekako kupila sam kilogram, došla sam kući i mene pitaju dobro, je li to bilo kilogram ili koliko ovdje ima? Tamara, šta da radimo? Svi vrlo dobro znaju koliko volim trešnje, naravno i višnje. Pozdrav za sve proizvođače iz tog dela Srbije koji najviše proizvode trešnje, a to je taj gročanski kraj, Zaklopača. Ne znam da li si ikad bila, ali kažu da je to srpska Kalifornija. Jeste. Imaju zaista dosta voća. Ove godine, nažalost, višnje nisu najbolje rodile zbog mrazeva koji su nastupili ove godine. Ali svejedno, treba iskoristiti sada ih ima na gradskim pijacama, tako da oni koji ove godine nisu jeli višnje i trešnje, brzo na gradske pijace da to sebi kupe. I naravno da stavimo malo i u zamrzivač za pitu. Znamo da je Absolutno. Pita sa višnjama jedna od najomiljenijih u Srbiji. Danas spremamo nešto posebno, nešto neverovatno. Stigao nam je grašak na gradske pijace, tako da imamo Jeste. Svež, lep, domaći, mladi grašak. Ovdje imamo jedan poseban recept. Šta danas spremamo? Obično smo navikli da mahunarku jedemo kao varivo, tačnije kuvano jelo. Jeste. Ovo je danas nešto drugačije, nešto posebno. Idealno da damo djeci mahunarku koja ne vole grašak, koja ne vole spanać. Napravit ćemo namaz koji sebi sadrži spanać, grašak i pavlaku koju smo također kupili na gradskoj pijaci. Uvek kažemo da je potpuno bezbedno na gradskim pijacama to kupovati. Naravno, doćemo začine. Uvek kažemo da je začine obavezno treba koristiti u svakodnevnoj ishrani zbog toga što imaju mnogo benefita na naše zdravlje. Poboljšavaju rad creva, daju osjećaj sitosti, čiste naš organizam i većina začina su odlični antioksidanti. Milijana, ja ću početi da pravim. Imam ovdje također spanać. Nemamo ga još puno na gradskim pijacama. Znate i sami kada kreće letnji period da imamo samo mladi spanać na gradskim pijacama, da nekako čekamo do zime, tačnije do pozne jeseni. Jedva čekamo naravno da nam stigne. Imamo mladi, tačnije ovaj bebi spanać. Također ovdje imamo jedan fermentisani mlečni proizvod. Šta je ovo? To je kisela pavlaka. Domaća kisela pavlaka. Već sam pomenula da je nju sasvim bezbedno kupovati na gradskoj pijaci zato što na gradskim pijacama imamo delove sa rashladnim vitrinama, tako da je sanitarno potpuno bezbedno. Mislim da o tome ljudi svakako treba da vode računa od koga kupuju mlečne proizvode zato što su veoma kvarljivi. A na našim gradskim pijacama naši poljoprivredni proizvođači su zaista odgovorni. Ja ovog puta moram da pozdravim Žiku sa Zemunske pijace. Kod njega smo kupili ovu divnu pavlaku. Nemaju svi proizvođači pavlaku zato što treba poseban recept, naravno, ali i treba posebna mašina za pavlaku. Jeste. Nisam znala da je potrebna posebna mašina, ali svakako znam da treba uložiti trud. Mislim da je mnogo lakše prodati samo mleko, ali ja sam veoma zahvalna našim poljoprivrednim proizvođačima koji se trude da nama naprave i kefir, i jogurt, i kiselo mleko, i pavlaku, i sireve, da li ove mlade, da li ove neke kačkavalje koji nisu baš preporučljivi kod ljudi koji su na redukcionoj ishrani. Ali Žika ima i čvarke, Milijana. Ko čemu, Tamara o čvarcima? Zato ja volim Žiku. Tamara o tome, naravno, Tamara je to dozvoljeno zato što je Tamara normalno uhranjena, naravno ne svaki dan, zbog velike količine masti životinjskog porekla i zbog velike količine soli koje posjeduje ova namirnica. Da li poštujem to, reći ću na kraju emisije kada probam ovaj namaz. Dobro, mislim da će ti se svidjeti ovaj namaz. Jesi ti ljubitelj graška generalno? Jesam, volim i grašak i boraniju. Sada stiže i boranija na velika vrata. Nismo imali godinu dana, jedva čekamo. Mi smo ovaj grašak uzeli i skuvali. Inače, grašak mladi može da se jede u sirovom obliku, ali mora biti baš mlade. Ne smije imati skroba u sebi tek na početku berbe. Kada se obere, može da se jede. Tačnije, kada kažu na pijaci,
Danas sam prvi put doneo grašak, jeste malo skuplji, jeste malo veća cena, ali eto, kvalitetan je, upravo takvih proizvođača. Kupujte, ja sam stavila kim, stavila sam malo origana i stavila sam biber. To ću sad da izblendiram i naravno namazaću dva pačeta hleba, to je apsolutno dovoljno za jedan doručak. Tako je. Ili možda ručak. Šta je ovo, Milijana? To je doručak, naravno u kombinaciji sa složenim ugljenim hidratom. Znamo da doručka bez složenog ugljenog hidrata kvalitetnog nema. Potrebna nam je energija za ceo dan, potrebni su nam šećeri, tako da integralni hleb od puno uzorna žitarice. Hajde da vidimo zelena boja. Naravno. Milijana, ovo divno izgleda. Pretpostavljam da divno i miriše. Šta misliš? Sigurna sam da se osjeti najviše grašak. Najviše grašak. Da. Hoćeš da mi dodaš jednu kašikicu, nožić, šta god, da namažem. Šta god ti je lakše. Evo ga kašikica. Ovo je izuzetno lepo. Naravno, zelene boje. Naravno. Zato što imamo dve zelene namirnice. One su nam u najvećoj količini. Evo, dodat ću ti ovo. Ovo ću ti pomeriti. Jel može tako? Može. Hvala puno. Imamo zeleni namaz, fantastičan. Deca baš ne vole zelenu boju, ali ukoliko im lepo objasnimo zašto je to važno za njihov organizam, ako to lepo začinimo, ako lepo izmiksamo, sigurna sam da će se i njima dopasti. Perfektno izgleda. Tako je. Ostali su mali komadići graška i ostali su komadići spanaće. Ja nisam namerno izblendirala do kraja. Zato što volim, pa prosto vidim šta konzumiram. Vidiš šta jedeš, ali oni koji ne vole svakako treba potpuno da izblendiraju ovaj namaz. Tako je. E sad, uz ovaj obrok možete popiti čašu jogurta, čašu kiselog mlijeka kako biste upotpunili nutritivno svoj doručak. Pa ovo fenomenalno izgleda. Jeste. Jedan proteinski doručak, zato što u sebi sadrži dva proizvoda koji u sebi sadrže veliku količinu proteina, a to je grašak i to je pavlaka. Naravno, najbolje je birati proizvode koje u sebi nemaju veliku količinu mlečne masti, ukoliko niste dete, ukoliko ste odrasla osoba preko 10 godina. Ne razvija vam se više centralni nervni sistem. Znači, nemamo ništa protiv masnoća, imamo protiv velike količine masnoća u ishrani. Milijana, hvala ti puno i na ovom receptu. Hvala ti što si bila sa nama ne samo ovde u studiju, nego što ideš s nama i na gradske pijace. Znam da to radiš s ljubavlju i uvek sa osmehom. Hvala tebi što me zoveš. Uvek mi je zadovoljstvo da prenesem svoje iskustva i znanje sa našim dragim gledaocima. Hvala i vama što ste i ovog jutra bili uz nas i što nas pratite svakog jutra. Sutra se naravno vidimo na nekoj drugoj pijaci i uz neki novi Milijanin recept ili smoothie. Sve zavisi što ćeš da nas spremiš. Jedva čekamo nešto slatko. Sigurna sam da ti jedva čekaš slatko. Videćemo. Videćemo. Iznenađenje. Ostanite sa nama i do sutra kako bi vidjeli šta ćemo da vam spremimo. Naravno, gde god da krećete, nosite cegir zato što je važno da sačuvamo našu životnu sredinu i našu okolinu. Prijetno. Prijetno.